Uroš Kostić iz Surčina i Goran Tonev iz Štipa, iz Makedonije, dolaze na scenu. Kreće prvi Uroš, on je u timu Viki Miljković, ovde se nalaze Urošev brat, je li rođeni beše? Rođeni. Da, i rođeni drug, je li tako? Dobro, Južna pruga, Zoran Vanev, prva pesma koju nam donosi Uroš, pripremio je to sa Viki. Jesi, tako je. 23 godine ima Uroš, tako? Tako je, 23. Dobro, malo zateža telo. Oslobođu se treme i kreću. U uglu vagon restorana sedela si sama, gužva i oblak dima, prelepa mlada dama, ko na iglama, tu među vukovima. Reko ti svini, da li pored tebe sedi neko? Reko ti svini, da li koji ja daleko. Skoplja Beograd već i dalje na zapad, gde nas sudbina ponese. Ovo je južna pruga, ni ljubavi ni druga, ni stalne adrese. Skoplja Beograd već, reč po reč, sudbina to je isto od rule gre. Nećemo, ne znamo gde ćemo, ali lakše je u tvoje. Ali lakše je u tvoje. Nešto komentarišu Mili i Marija. Ali lakše je u tvoje. Cela reakcija nema, čućemo ga kasnije još. Idemo dalje. Goran Tonev iz Štipa nam dolazi iz Makedonije, ali ovde nije Goranov tata, već Damjenov tata, od drugog kandidata. Ali oni se po... Oni se drugari. Oni drugari, pa je i tata rešio. Da, da, Goranu podršku. On ima 21 godinu prema ovim podacima, dolazi kao što rekao iz Štipa i peva Zaboravljeni. Prva pesma u pitanju su Piloti. Možda smo ja i ti, divlji i ničiji, možda nas tuga zauvek vezala. Kažu nam da smo svi rođeni jednaki, jednaki pred Bogom i pod zvezdama. Čujem, čiraju zastave, zvone koraci u ovoj noći. Nebo noće stratuje, a ti me ne pitaj nikada o samoći. Evo, konstatujemo da je Đorđe David sada dao jedan glas za momke iz Štipa, za Gorana. E sad ponovo Uroš Kostić. Kukavica, Dragan Kojić, Keba, druga pesma. Tako je. To je neki njegov fazon. Mislim da se i u prethodnim krugovima tako predstavljao s ovom vrstom muzike. Jes, to je najbolje da što je. To najviše voli, ovo? Zašto te nema, zašto ne dolaziš, ko kakva bolest iz glave ne izlaziš. Duge mi noći bez sna, duge ko godina. I svaka bora od tebe poklonjena, i noćna mora od tebe zarađena. Jedino što imam sad su suze i glad za tobom. Još jednom dođi, manje da boli, idi miran život vodi. Pomozi kukavici da umre muški.
se opet rodi. Pomozi kukavici za spas u duši, da manje od života boli. Dosta deluju ozbiljno članovi žirija, što neki put nije dobro. Znaš, možda neće da pokažu šta baš misle u tom trenutku ili možda čekaju da se nešto desi. Kako tebi tvoj brat zvuči? Pa zvuči dosta dobro, mislim da nema temu, tako da... A ti to subjektivno kažeš kao brat? Ne, ne. Još jednom dođi, manje da boli, idi miran život vodi. Pomozi kukavici da umre muški i starcu da se opet rodi. Za spas od duši, da manje od života boli. Hvala, čuli smo Uroša. Sad ponovo Goran iz Štipa. Jedan onako stari, prepoznatljivi hit Zdravka Čolića. Pisaću je pisma duga. Nekako je rešio da sa pop muzikom se predstavi. Goran inače u Cecinom timu. Moj mjesec evo pada veće, jer nesi ti svuda tama, moja draga sama, vidiš li cvijeće, trava, baš sve noća spava. Hej gradovi, kud li me vode ovi drumovi? Zvezdo sjajna, koga noća sanja, vita je čekaju li mene ili ne? Duši kaži, srcu malo slaži. Jej gradovi, kud li me vode ovi drumovi? Pisat ću joj pisma duga, Zagore iz Drniša. Razglice tople s juga, ispanaca Bosne Niša. Poslat ću joj slike svoje, da je brani, da je čuva. Moj mjesec evo pada veće, a gdje si ti? Svuda tama, moja draga sama, vidiš li? Što bi rekli nekada, zasedanje u stolicama, raspravljaju oni, traže neka rešenja, a ovi napet očekuju glasove. Da. Sve će trava, baš sve noća spava. Ej gradovi, kud li me vode ovi drumovi? Pisat ću je pisma duga, Zagore iz Drniša. Razglednice tople s juga, izbanaca Bosne Niša. Postat ću je slike svoje, gdje se vide Istra Pula. Nek bar nešto ima moje, da je dječi, da je brani, da je čuva. Bravo. Da vidimo, 2-2, 3. Hajde, 3-3. Ja ću sačekati onih 5 sekundi, možda će vam one u ovom trenutku promeniti život. Dobro, 3-3, to je to. Dakle, i ovi glasovi su pristigli tek po završetku i ove četvrte numere. Ne znam koliko je to psihički uticalo na drugog kandidata kada je video da nema glasova. Možda će to sam on obrazložiti. U svakom slučaju, pevao nam je Uroš Kosić, Surčin, 23 godine, mentor Violeta. Dobroveče, dobrodošao. I Goran Tonev iz Štipa, Severna Makedonija, mentor Ceca. I ono što u ovom trenutku sigurno znamo jeste da ne mogu oba momka da odu u naredni krug takmičenja, tako da će sale morati da odluči. Da, ovo je rezultat koji jednog takmičara automatski eliminiše iz... Tačno. Ali istovremeno i jednog spašava. Da. Jednog pa mogli ste vi jednog da spasite, a drugog on. Ali nisu. Zabarali. Da, ali rezultat je takav... Ja. Samo da kažem gledalcima, mnogi pitaju kako ovi parovi su sastavljeni. Samo da kažemo, žreb uvek odlučuje ko će s kim pevati i kako parovi treba da izgledaju. Tako da, eto, žreb je odlučio i da ova dva momka, eto, prvi izađu na scenu. Maru, izvoli, ajte. Pa ovako, ja bih rekla da je kandidat broj 1 bio daleko bolji u prošlom krugu.
i energetski i pevački i izbor pesama je bio zabavniji, atraktivniji i bolji. Večeras mi se stvarno ovo nije dopalo, ali nije dopalo ne da si sad bio katastrofa, ne. Ali ovo je, mi se nalazimo u martu mesecu, ili koji već mesec, nije ni važno, ne znam kada će se ovo emitovati, i sada već stvar počinje da se sužava, stvar postaje ozbiljnija, sada već više nije šala, a ti si bio gori nego u prethodnom krugu. Hoću da kažem da meni ovo nije bilo dovoljno dobro da ti u sledeći krug odeš sa ovime što si večeras predstavio. Gotovo slično mislim i za kandidata broj 2. Ti si neko milo čeljade, ti fino pevaš, lepo, imaš jednu lepu mirnu energiju, ali koja je malo, oprosti, ali dosadnjikava. Razumeš, nije za scenu. Nema pokreta, nema borbe, nema žara, nema... Nije to to. Ne bori se tako. Barem tako ja, da, kao jedna luda borbena osoba, to doživljavam. Eto. Dobro. Ajde, posle jedne lude, da čujemo jednog ludaka, recimo, nek to bude Mili. Đorđe? Oj, pa, gledaj... Slatki ste oboje, dobar je pokušaj i nešto mi se čini da ste u prošlim nekako bili veseli. Sad ste obojica izašli nešto ozbiljnije o sve i to vam je nekako doprinjelo da vi ni jedan ni drugi u sve četiri pesme niko nije ušao u tu pesmu. Jednostavno došli ste, otpevali ste onako, uvežbali smo, ali niko nije ušao u tu pesmu, nikakva energija nije uspjela da dođe do nas. A to, što Mara kaže, stvarno, za peti krug takvi moraju da idu napolje, ali eto, možda nekom će se posreći iz baraža. Ja ovako kad ih gledam s ove distance, pa meni su dobri bili, majke. I treba, i zar oni pa nisu za baraž? Bar za 4-4, onako čisto tako, da idu u baraž, pa da ih uporedimo. I ovo koji će ispasti da uporedimo sa nekim pusti, ko će... Brate, pa dobro, čovjek. Nema veze. Evo da čujem šta će da kaže Snežana. Kandidat broj 1, prva pesma, nije dobro otpevana. Neću detaljisati, svi su to čuli. Kandidat broj 2, prva pesma, fantastična. Kandidat broj 1, druga pesma, odlično otpevana. Kandidat broj 2, druga pesma, falš. Što se mene tiče, vi ste bili podjednako dobri i podjednako loši, s tim što bi na ime harizme možda dala prednost kandidatu broj 2. Ali mislim da je ovo sasvim realno stanje, obzirom da je peti krug na pomolu. Da. Pa neka sala odluči. Dobro, ja ću reći kao sudija da poštujem odluku žirija, naravno. Imate kredibilitet, ovde ste godinama i to je to. Đoli, izvoli. Kandidat broj 1, delovao si mi smoreno u prvoj pesmi. Kandidat broj 2, jako mi je lepa energija i boja za tu prvu pesmu. Ja mislim da se ona nikad nije pevala u Zvezdama Granda. Kiki i ekipa su to odradili davnih dana. Kultna je numera. I hvala ti na ugođaju za to. Međutim, imam zamerku u toj pesmi kad je dinamika u pitanju. To moraš da poradiš kod takvih pesama koje su srednjaci. O kome pričaš? Kandidatu broj 2. Dobro. Kandidat broj 1. Druga pesma. Tu si mi se probudio. I tu si mi bio dominantniji u odnosu na kandidata broj 1. Zato što kao... Odjednom si mi izgledao kao Bambi na ledu, potpuno nešto nesnađen, kao da ti je nešto zasmetalo iz nekog razloga nebitnog. Pošto sam za tebe glasao prvo, bilo mi je nelogično zbog druge pesme onda da ne glasam i za njega. Dobro, Ana? Pa ja sam dala glasove da Kosiću. Bio si dobar, mislim, bilo je oscilacija. Ali u svemu bilo je dobro. Ja nemam, čak imam i da te pohvalim tu nekih detalja u prvoj pesmi bez sna. Čula sam i z i s i tako. Znači da si se spremao, da si radio na ovim numerama i da nisi onako otaljavao posao. Što se tebe, momak broj 2, tiče, Gorane, videla sam, htjela sam samo za Uroša da glasam, moram da budem iskrena, ali kad sam videla da ti nećeš dobiti treći glas, dala sam ti, simpatičan si, sladak si, ali mora još mnogo toga da se radi, naročito kad biraš ove pesme gde je problem dikcija. Bolje ih izbjegni, otpevaj neku na svom maternjem jeziku, ti si jeli iz Makedonije, da ne bismo dolazili u situaciju da te kritikujemo zbog dikcije. Ja sam uvek za to. Ja da si ti moj, ja bih ti rekla pevaj dve makedonske. Eto. Dobro, Boske. Dobrodošao, Boske, posle dve emisije. Hvala. Korona prošla, hvala. Sve je u redu. Pa ja se pozitivan sam, sav, tako da nemate brige.
Ja ću kratko, složio bih se sa svim komentarima i ja mislim da nisu bili za šest, zato nisam glasao. Koji šest? Pa dobro si rekao, šta? Da nisu bili za šest? Da. Pa oni su po tri dobili. Pa ne, obzirom da sam kući bio i gledao sam moje zadnje dve emisije, toliko lepo ste se slagali bez mene da mi je bilo žao da tu situaciju pokvarim. Ja bi inače glasao, međutim, kolege su podržale ovo. Pa štete što samo jednom nisi bar dao od njih dvojica. Pa nije bio problem, nego mislio sam da će svi glasati obzirom kakva je tradicija već kroz dve bila. Pa kakva je tradicija? Pa lepa. A ti si se to naoštrio, ja? Ne, pa ja samo kažem nisu bili za šest. A čekaj, a tvoji su prethodni kandidati u prethodnim krugovima dobijali, koliko ja znam, sve glasove. Ne, Viki, on pričao u poslednje dve emisije. Četvrti krug. Mi smo sad u četvrtom krugu. Ne, nego on kaže da je bio u kući i gledao i mislio je da nisu za šest. Pa šta ako nisu za šest? Nisam ja za četiri. Dobro, da čujem šta kaže Viki. Izvoli Viki. Pa nema, mislim, najgore kad neko nema razlog, nema opravdanje što nije dao glas, pa onda kaže, eto, tek toliko da bi rekao nešto. Nije tačno, Viki, ovo je tvoja teorija da procenjujem da li je za četiri, tri, dva ili šest. E, za šest možeš da proceniš. Ja sam tebi rekao prošli put i kumi tvojoj da ću vas mesti na tu formu, jer to je stvarno nije dobro. E, pa bravo, uspeo si u životu. E, baš si uspeo u životu ako si nam smestio na tu formu. Žao mi je što su oni nisu glasali, jer moramo i izbjeći. Uopšte, a što kumu? Šta sam ja sad zgrešio? I tvoja je teorija bila da ceniš da li je neko za 4, 5, 6. Pa ti upravo ceniš. Dobro, pa ja sam cenio da se osjeti kako je to. Samo moment. Rekao si nisu za 6, je li tako? Jest. Da li su za 5? Jes. Pa što nisi dao glas? Pa što nisi dao makar za 4 da jedan preživi? Pa ja nisam hteo da glasam, čim nije za 6, ja ne glasam. I to je moj stav. To je teorija. Pa ja ti kažem. To je naša fora. To je Violetina fora. Nije to uopšte fora. Dečka rekla je za Gorana, lično ga je žena spasila i rekla je to. U svom izlaganju rekla je, videla sam da nećeš dobiti treći glas Gorane, ja sam te podržala i dala sam ti glas. Tako je. To se kaže kad nema šta da kaže, pa onda kažeš nešto da bi rekla. Eto, ja opet ponavljam to što sam rekla i stojim iza toga. Bolje onda da čutiš i da ne daš nikakav komentar. Viki, pogledaj, molim se, možda ćeš doći sebi. Ej, Viki, sad si još šišao kao Popović. I odmah filozofija. Dostojan, dostojan. Pogledaj, iste frizure imaju. Ne ima on šta pametno da kaže. Možda malo se smijete da čujemo Viki da pametno. Imaš još nešto da kaže? Pa imam, mislim, žao mi je, naravno, jer mislim da nemoguće da ni jedan od njih nije bio za četiri glasa i da makar jedan prođe u baraž, pa bi iskukali nekako kod tebe za ovog drugog. A sad jedan mora da ispadne, stvarno mi je žao da bilo ko ispadne, i moj kandidat i Cecin, i mislim da nije fair. I sad tačno je da nisu imali neku vrhunsku energiju. Pa ni žiri nema energiju. Vidi ko da smo ih tukli celu noć. Kako ne? Vidi kako su smlaćeni. Šta je? Spasi Bože, spasi Bože. Pa jel imaju energiju? Nema. To ste nas zabavili, ono, evo, ne znam gde ću od zabavili. A što nas vi niste zabavili? Dobro, Viki, da bolje. Pa ja nisam dvorska luda. Ja nisi dvorska luda. Kakav žiri, takvi pevači. Mi smo se smijali. Ej, Viki, ali ti stvarno provociraš da se obratimo momcima. Ja ne provociram, a ti nemoj da pretiš. Slobodno se obrati pa reci šta imaš. Pa nemoj to da radiš, djeca se znaju. Ti hoćeš da kažeš da su oni pogledali u nas i zaspali, jel? Nisu sneš u tebe, ti si glasala, ti si divna. O, hvala. Ja kažem za ove koje nisu. Evo mene, Viki, došao sam malo za kazanje. Kasno, majko, na Kosovo stižemo. Ti si glasala, ti si beautiful. Pa šta, Miho? Šta god da kažem, ja rezultat ne mogu da promenim. Iskreno mi je jako žao. Momci su prvi. Uvek smo imali, prvi nastupali, uvek smo imali bar mrvicu razumevanja za tako nešto koji otvaraju program ove večeri. Mnogo su bili strogi, nema potrebe za tim. Ja se i slažem sa nekim od kolega, sa nekim sa komentarima, ali u svakom slučaju reći da Mali Tonev nije imao energiju, pošto moram samo svog kandidata komentarišem, da nije uopšte imao energiju, pogotovo u drugoj pesmi, on je bio i vrcav, čak si ti primetio i rekao, Marija isto rekla da ima vrcavu, lepu energiju, da je slatko dete, ali reći da nije imao energiju, to je, mislim, potpuna greška. Ali opet kažem, šta god ja kažem ovde, ja odluku ne mogu da promenim, na tebi je da odlučiš. Ovaj Mali, ako smem da napravim malu digresiju, momak broj 1,
Nije mi za ispadanje. Stvarno nije, nije za ispadanje. Jako mi je žao što je ovakav rezultat. To je greota od Boga. Što se tiče oba kandidata. Tako je. Jer ne nameravam odmah, od na početku još da se svađam. Dobro. Mili, ti si katastrofa i Marija te podržava. Užas. Ja mislim da se Bosanac... Dobro, evo pitam Snežanu od ova dva kandidata koga bi ti pustila? Joj, ne znam. Pa nemoj ne znaš, dala si jednom i drugom, ajde. Zašto, ako može Ceca da kaže, stav. Ali to se nije desilo? To se zove stav. Ako može jedan i drugi su mi okej, okay, ali nisu okej, okay, pa ne znam. Da, ne, stvarno ne znam. Da. Ajde da bacamo novčić. Pa tu ćemo i morati da bacamo novčić. Zato što meni su... Ej, ljudi moji, pa vi stalno obezvređujete takmičenje. Moja vi obuka... pravite dosadni takmičenje, pa mora neko ispast. Pa šta je tu problem? Pa tvoji će da neki ispadnu. Pa tvoji će da ispadnu. Pa neka ispadnu. Samo gledaj cirkus. To će samo pokazati. Samo gledaj cirkus. Da li neko novčić? Ja ti kažem, nečačkaj nesku južnu prugu. Dobre, dobre. Da li je onda realno da ovako momci ovakvi ispadnu sad? Opet počinjemo novi krug, opet ista tema. Zar zaista misliš da su bolje od osrednje? Gde su za peti krug? No stres, prva stvar, no nisu za ispadanje. Dometnica će da donese novčić. Donesi glavu u kolac. Nisu gori, nisu gori. Osrednji, ali nisu za ispadanje. Ja mislim da ste vas dve. Možda će u baražu ispasti. Violinki. Popoviću, daj glavu u kolac jedan. Pojačajte mi broj mikrofon, šta je ovo? Vas dve treba da kažete šta mislite, ko ko je za... Pa meni kako, je da Ceca kad... ko avio. Ako se njih dve dogovore, pa realne što se su... mene tiče, ja moram da kažem da su meni oba kandidata podjednaka. Tako je, pa ne mogu da odlučim, odlučit će ovog puta novčić. A od 1 do 10 koliko su podjednaki? Ajde, reci šta, broj. E, reci broj. Ovo je moja filozofija. Od 1 do 10 koliko su podjednaki? 3,5. Pa šta, 7,5. Ti si ogluvio, ne vreti. Pa nije. Pa... Yes. On je realan. Pa šta, ja sam realan, šta? Priđi slobodno. Pa nemojte, deco. Nemoj crvenka put tamo da diramo. Ceco, tvoj kandidat šta će? Ajde, hoće glavu ili će pismo gde piše pet? Pismo. Znači ti ćeš tu gde piše pet. Ovo je petodinarka. Ja nikad srećem. Znači ti si... Mogu si bar euro da uzmeš. U mene ni ja. A nemam eure. Isto, ja dok se ne osnovim do gole kože. Njega smo i ovo našli ovi 5 dinara ovoga. Nima, ovdje je samo krutne. Baci hiljadarku ovako, pa ne kleti. Ma nikad teže nisam bacao novčić. Ajde. Ajde. Miki. Ja! Žao mi je. Evo ti ja pružim ruku. Stvarno mi je žao šta da radim. Ali ovo je pošteno bilo. Nije pošteno, nije videla komisija. Nije pošteno, po meni nije pošteno. Što ti rekao i nije Ceca videla. Znači, čekajte, da rezimiramo. Nije Ceca videla. Kandidat broj 1 od Viki Miljković, znači... Ide u Uroš Kosić ide u baraž, Goran Tolev je završio, žao mi je Gorane, ali to je to. Evo. Dobro. Prijatno, doviđenja i to je to. Verujem da možda imaš više sreće neke od narednih sezona. Hvala što si učestvovao i kao što smo rekli, ovaj krug neće ni malo biti jednostavan, baš zbog ovakvih situacija kada se lome koplja. Zato dajte sve od sebe, jer večeras se možda sve odlučuje.